Zdravo svima i dobrodošli na moj kanal. Danas sam tu sa novim videom i pokazat ću vam moju rutinu posle škole, tačnije šta ja to radim kada se vratim kući. I ovaj video čini mi se sam vidjela od Marije Žeželj, tako da ću vam njeno video ostaviti u opisu. Iako vam se možda sviđa ovaj tip videa, ja do sada nisam radila ni jednu rutinu, tako da slobodno komentarišite i lajkujte ovaj video ako vam se sviđa i možemo da počnemo. Škola mi se završava u 15.40, tačnije 20.04, a kući dolazim obično oko 16 časova. Obično apsolutno umorna i jedva čekajući da ručam, jer iako imam pauzu za ručak, ne stignem da jedem u školi. Zatim se izuvam i krećem ka kuhinji. Obično ujutru pijem limonadu i pojedem neki štapić ili musli za doručak, a između ovog ručka i doručka imam samo užinu. I onda obično kada dođem kući prvo uzmem nešto slatko da popijem, da znam da je to verovatno čudno, ali da ne bih jela nešto slatko popijem sok. Kada mene mrzi iscedim neko voće, ali u ovom slučaju sam uzela sok od ananasa koji je bio u frižideru. I danas ručak je već bio gotov, tačnije spreman i meni je omiljena pasta. Ali ako nema ručak, obično i sama nešto napravim, pastu ili tortilju jer mi to oduzima najmanje vremena. Inače, ne znam da li tako i drugi ljudi, ali ja bih mogla da jedem pastu i za doručak, i za ručak, i za večeru. Malo da bude slatko, da bude sa orasima i sa šećerom, malo da bude u crvenom sosu, u belom, ne znam ni ja, tako da zaista pastu obožavam i mogu uvek da je jedem. Zatim vadim tanjerice, pribor i sve to spremam i zapravo nameštam sto kako bih sela da jedem. I kakav god da je vrste testenina, bilo kakav da je sos, da li je to pesto, da li je bolognese, karbonara, kako god, ja svuda volim da dodam ketchup i volim da dodam na to i sir. Obično uzimam neki sir koji je recimo mozzarella ili gouda ili tako nešto, mada ponekad uzimam i parmezan, ali priznajem mnogo više volim ovakav sir. I ko nije probao, ako nema sos i zaista me mrzi da ga napravim, uzmem, stavim samo ketchup i izrendam sir i to mi je najsavršenije jelo ikada. Dok jedem, uglavnom gledam neki video na YouTube-u ili novu seriju koju sam počela da gledam i zove se How to get away with a murder ili ti na srpskom Kako se izvući sa ubistvom. I serija je vrhunska, za vikend sam pogledala cijelu prvu sezonu i radi se o jednoj profesorki koja sad uči svoje studente, tačnije koji su na pravom fakultetu, ali ako neko gleda, slobodno komentarišite dole. I serija je vrhunska, kao što sam već rekla, pogledala sam celu prvu sezonu, sad gledam drugu. I još jednu seriju koju sam upravo završila, tj. Pogledala sve epizode koje su do sada izašle, jeste Quantico i pogledala sam je za dva dana. Ako ste gledali neku od ovih serija, slobodno mi pišite u komentarima neke koje su na isti fazon i koje su vam se svidjele. I dosta u serijama, obično kada završim sa ručkom i pregledanjem svih društvenih mreža, vadim laptop iz torbe i krećem sa editovanjem zajedno sa raznim esejima i domaćim zadacima koje dobijemo da uradimo danas za sutra ili već za neki dan, a pošto mi škola bude do 4 ne mogu toliko puno stvari da stignem, tako da uglavnom tada sedim i trudim se u 2 sata sve da završim. Ujedno nastavim da gledam videe na YouTube-u i to su obično story time videi, jer onda mogu samo da slušam, a ne moram da gledam video kao na primjer kad bi to bile neki DIY, life hacks ili tako nešto. Kao što sam već rekla, obično sam na laptopu 2 sata, tačnije od pola 5 do pola 7 ili zavisi kako koji dan, ali trudim se završim sve do 6 sati i onda izađem napolje ili da završim neku već obavezu, zavisi kako koji dan. Nekad odem i na trening, nekad prosto budem kući i treniram. I kao što možete vidjeti, trenutno sam na Facebooku, tačnije na mojoj Facebook stranici i ostavit ću vam link dole jer se zaista trudim da ako ne svaki, makar svaki drugi dan odgovaram na vaše poruke koje mi šaljete tamo, jer je mnogo lakše kada kucam preko kompjutera, mnogo mi je brže nego da vam odgovaram na Instagramu, tako da znate, ostavit ću vam dole link, možete lajkujte, možete da mi pošaljete neku poruku i zaista šta god želite. I umeđu vremenu se poigram sa Rafom, nekad malo treniram, trčim na traci ili prošetam Rafa ili tako nešto, ali uglavnom se desi da ja u tom trenutku izađem, tako da to radim tek uveče. Ali svakako, ako biste volili da vidite my night routine, to jest moju noćnu rutinu, snimala bih vam šta ja to radim recimo posle 8-9 sati uveče. Naravno, ja znam da ima dosta ljudi koje ove rutine ne interesuju, tako da molim vas samo nemojte ostavljati hejt komentare. Ima njih koje ove stvari interesuju i to je bilo to. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video, nadam se da ste uživali i vidimo se uskoro. Ćao! Zdravo svima i dobrodošli.